Pozdrav, vidimo se. Ćao. Hvala. Prošao kao metak, nisi ga ni video. Mnogo je brz. Nema ga uspuh. A ja kad te palim, nećeš da upališ? Pa da si normalno. Slep te jedan. Jel sam te lepo pitao, jel znaš? Jeli, nisi imao gdje drugo da staneš. Hvala. Živjeti. Pozdrav. Da se vidi. Vidimo se. Ćao. Drago mi je što smo se upoznali. Može biti. Treba li? Nema li si? Nema li si. Nema kode. Pozdrav, vidimo se. Ćao. Hvala.
I tvoj sugus. U isto vrijeme. Ko da su braća rođena. Prošao kao metak, nisi ga ni video. Mnogo je brz. Lijepo. Hvala. Ajde, živ bio. Pozdrav, čao, sve najbolje. Da sednemo ovdje da pojedemo nešto. Hoćeš na skadar ili... Šta bi ovo? Šta na skadar? Gdje da sednemo? Ono skadar s prezorom. Imam u rancu. Zaboravio si. Može, sednemo pro jezera onda. Ima, parkiramo pro jezera i da gledamo. Imamo još dobro. Ajde. A mogli smo na, možda na jezeru da jedemo nešto onako konkretno? A kako hoćeš? Ajde, probamo tamo neku ribu, a? Ajde. Gdje si ga vidio? Ajde, skraš,
pao, a? Hoćeš ti da ideš da ga uzmeš? Ajde, čekam. Jesi našao? Ja sam skupan delovim. Makro. Jeli? Jeli imamo neku kesu da ne mastimo ovo? Nemo ovo pojma se da bude. Stanemo ovamo, izgleda da manje gužva. Sorry! You finish? Thanks. E, ovo je dobro, kao moj sluku di je. E, to ti je to. Komunikativan neki tip. U ko? Ko skoče, a? Ne zna, dobar dan, da kaže. Je li Uroš, koliko ti sudova ti koristiš? Je da bo. A, ovo je rezerv. Jedno omiljeno vozilo mog života. I drugo. Ali drugo, pravo drugo. Omiljeni auto. Kad je došao? Ako došao jutro, u sedam da idemo. Ovo nije normalno. A šta radio? Neko došao, popio pivo i krenuli smo. Popio pivo. Ko popio pivo? Ti. Nema šanse. Druže, ja pivo u životu nisam popio. Ne, ne, to ti je greška. Samo je upredi. Može vam kabo. Tanko je to, to ima svega par lica. Jedno, što si sjetio? Šta si se sjetio sad? Baš me zanima. Šta ti je to, bre? Sad skinemo sa manometra ovo da uhvatimo nazad. Auš. Brate, dobro si se sjetio.
Meni to ne bi palo na pamet. Evo ga. Pambričko stanje. Dalje od ovoga nema. Nije dobro. Nekako. Moramo jednu vezicu, ovo samo nek bude kao osigurač. Daj jednu vezicu da drži to kako treba. Tanja, ona. Imaš kod mene, Tanja. Vezicu? Da. Gde? Pod sedištem. Nema. Čekaj, onda ima motor, sad se da ti nađe. Evo ti ova ovdje. Ne, čekaj. Ako imaš bilo, bi u ruku. Ovi nisu bili još. Dobre, u sredu su došli još jedno ostro, kada bude i... Sada treba čast. Na Bornu? Mora? Na dobro, ćeo kupati se će su da sad. Sad je dala se dupeta, vate od sredenja. Što će nam ovo? Što je, sad će se okupati, vidim na rapću da imaš. Oćemo, oćemo. A reci nam ovo samo, gde možemo da stanemo onako lepo da se okupamo? Znaš kako... Da možemo da siđemo, da priđemo. Nigde. Onda nam je jasno. Gde se snađemo, to je to. Imaš tabu Milunovići. Dobro. Imaš tunel. Dobro. Čim izađeš iz tunela imaš desno, ovako se spuštiš kolima se može dalje široko je. Kako si mi rekao tabla? Milunović. To ti je brzo. Pa ne bre, nema potrebe, zapamtuj. Druže, nećemo mi da ti pobegnemo. Sigurno bud. Ajde vidimo, sad ćeš ti da pobegneš. Ugasit će se sam. Gle, sad radi. A ja kad te palim, nećeš da upališ? Opa! Thank you.
Da se ladneš ti malo, a? Brato, potapaj to vodu što pre da se oladi malo. Da dane dušom. Da, će ovo sad izaći, ovo gdje smo sišli. Pokidala se, brate, ovo gledaj. Dve. Otpar, samo jedna ostala. Ajde, samo da bi ostala. Pa nema šta se uradi, to mora da se drži nikdo. Ona se ne drži sad ni neče. To je mogao svaki trenut da to. Još malo samo uvijest, to, brate. Još jednu onu trakicu. Španer? Mislim da nema. Nema, samo taj jel. Ovaj jel. Jel imaš ti? Ne. Nemaš? Ali imam nešto drugo. I mislim da je u njoj. Čekaj, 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 čekaj. Šta imaš? Pak trakir? Ajde, povezat ćemo nekom što kažeš i ću aj za tebe pa ću da vidim kako spremno. Ne može se zategne i ovamo malo... A nema potrebe više u ki, to je dovoljno. Što, da bi malo prostora ovamo da zakači. Zakači, brate, za ovaj, u ki.
Evo ti zavaj samo zakači, odatle. Misliš? Samo nemoj tako. A, da je da ga pogodava. Recimo... Ne, ne, dobro je to, dobro je to. Brate. Čekaj. Nema veze, iće vam. Ajde bre, pa ne idemo 200. Ajde. Joj, gle što pada ona. Ogreba bisaki. Kafanče neko? Gore iza malo prodavnica, ja mislim s lijeve strane, znaš što? Aj, stanemo da popijemo nešto, ja, znači, mnogo mi se spava. Ja rekao sam će, evo ga, sam će on. Tačno zna kad treba da se ugasi. Ja, da, da kreće. Znači, prispavalo mi se, ne mogu da te pišem koliko. Daj da popijemo nešto, da se osvežimo malo. Gde si ti? A? Šrtkane, jesi dobar? A? Šta kažeš? Da vidim. Plaši se od motora. Jeli? Gde si? Dođi. Dođi. Izi dobar, izi dobar, izi dobar, izi dobar. Belkice, gde si ti? Evo ovako, pošto ništa nismo pomenuli o Uroševom motoru, da kažemo par reći sam. To je Tomas 2008. godine. Dosta noviji od mog motora. Alnaser je skinut. Inače, to je model sa Alnaserom. Modern Tomas. Ova bisaga inače je sa ovog ovde lepotana. To je Tomas Youngster. Ovakvi modeli imaju sa udnom pumpom, ali ovaj naš nema udnu pumpu. Čak ima i disk napred. Sada ćemo ja i Uroš malo da se zamenimo, pa ćemo da vidimo razliku. Inače, on je išao bolje od mog motora, ali ja sam lakši dobrih 15 kila od Uroša. Jer sam smio ovo da kažem. Jer znaš da upališ ti tu mašinu, dečko? Jel sam te lepo pitao, jel znaš? Šta je bilo, zaglavio gas opet, a? Čekaj, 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 stani malo. Malo. Čekaj, stani. Kako si? Je li dobro? Nije. Nije. Nije, nije, vidim ja po bužiru. Ajde, probaj da daš ti malo. A, ništa? Ništa. Pa da li da uzmeš da ga voziš, tako pa ćemo gore negdje da napravimo? Ajde. Svakako je na 3/4 gasa za glavu. Sad čekaj samo da se ja odmaknem malo. Ajde.
Kako ide? Odlično. Može povati pukar. Kako? Ovo ne vuče pukar. Samo do pola. Jeli, nisi imao gdje drugo da staneš. Teraj dalje, bez. Ajde, ajde. Ti pre malo, malo, pre se malo štiru, pati. Ti ovoj. Za 2-3 km je moj kuve da stanemo. Ajde će da stanemo sa deće stajalište, ne moramo baš ovdje. Ajde. Kratka, baš da, kratka, ne da, može. Da. Tvoja prva brzina baš ove povuče i lagano ide. Nema sad vibracije kao kod mene. Ima vibracije kao i svaki, ali nema kao kod mene. Kod mene je baš vibrije. Da, dobro? Druga sada taj motor je 87. godište. Tako da shodno tim godinama to je neko stanje njegovo... Ne, ovo je odlično stanje. Da, od... Gde nije puno pažan, ali nije puno ni gažan. Nije kompletan. To ti je bitno da je kompletan, ovako ćeš ovo sve ostalo da... Jasno. Da rešavaš, fabrika. Dobro je, dobro. Nemam primjeti. Sve imamo bateriranje. Mnogo je nevjerano, otima se. Da, da. Nezgodan je na gasu. Nezgodan je, mali je prgav. Upravo.
koliko smo danas vozili? 219. Danas? Danas. 5 sati i 52 minuta. A koliko smo odmarali? 4 sata, 37 minuta. Piši. Baš smo okasnili. Ništa, idemo polako. Stvarno nije mogao bolji trenutak da izabere sad, da stane. Što će Uroš da se obradove sad kad bude ovo video? Ma ne, mesto nije moglo da izabere bolje da stane. Pa gde si ti? A? Ovo ostalo. Što? Druga brzina. Kako druga? U prvoj radi normalno, a u drugoj nešto zeza. U korpe nešto, ovo jače. Šta ćemo? Koliko imamo do granice da vidimo da zovemo neko da dođe da nas sretne? Pa ima 30 km, vidim. Pa dobro, mogu upravo da dođem tamo. Osim po kilometru do pumpe drži. Koliko imamo? Osim po kilometru. Ajmo do pumpe, da će da imam reću. A nema šta da gledamo, ćeš da zovemo nekog da krene kao vamo odmah ili... Ko može da je? Komša. Misliš? Komša, pomoć. Kako? Zove odmah krene komša. Komša da zovemo, on kreće u sekundi. 100%. Zove odmah. Evo sad će da vidiš. Da Stefan je u 6 avion, 7, 8, da je u drugoj lako bi, nego u prvoj je stavio. Pa to... Šta će raditi? Sad će vidimo nešto. U majku. Ajde, zvaćemo te, čućemo se. Ajde. Ajde. Nek skine deke kada sutra. Ajde. Šta skine deke? Ma nema šta skidamo, zovem ja komša. To pod presu ide bre, po presu je se te leže. Zovi ga ko može da krene, ono. Tamo dok on dođe dole. E, komšo! Komšo, gde si? Pa gde si? Ja, evo kući već. Šta radiš? Ništa, odmah. Slušaj, evo. Evo, vraćamo se ja i Uroš ovamo iz Budve. I stigli smo, gde smo ovo sad? Ruža, pred Ruža. Mi smo malo ispred Rožaja. Stao je ovaj moj motor, znaš. Nemoj da znaš. Majke mi. Šta moj? Stao, pa ne znam. Ostao u brzini. I neće da prešalta. Da, u prvoj sam, kako se zove, imamo nekih 30 km do granice. Mislim da bi možda mogao da se dovučem do tamo. Ali sve je to pitanje, znaš. Da li bi mogo ti da vidiš, da uzmeš mog dobla i da kreneš ka nama da nas pokupiš? Ajde, mogu, ne, neko problem. Možeš, a? Mogu. Dobro. Ne, ali problem je,
A to... Značilo je da je pukao i ono ne bi išlo. Ono prvo kad smo krenuli, hteo je malo da prešalta u drugu i da ide pomalo. Pa je hteo samo pomalo, na lakom nekom gasu i sad neće nikako. Ali dobro, stao, šta da radimo. Mislim, mi možemo da se odvučemo do kuće, ali... Nije nam nužda. Sad više nismo ni daleko od kuće, tako da nekada komšija neka pođe da nas pokupi, to je to. Da ne razmišljamo. Da se pićemo samo ovde do leka, da sipamo goriva. Fićo! Ode mi da prvi način. Šta, jel? Ej! Stala na mašina, mogu da ti kažem. A šta je tu, nema veze, zvao sam komša, pošao je sa kolima pa će da nas pokupi. Mi samo da se prebacimo preko granice i to je to. A tu smo blizu. Ajde. Možemo da se mi odvučemo i do kuće, ali ono... Nije nam nužda, pa znaš. Pa crklo ti reki, slaži, to postoji ovo, nema šta drugo. Nema veze, šta je, crklo. Išli smo, poslužili su nas motorčići, super i to je to. Pali i gas, ja evo kraću vranac i te znači. Ništa ja polako, no, kako moram, to je to. Opa, lutko, polako. Kakva je situacija? Dok lećeš? Do Kraljeva. S čime? Sa ovime. S time do Kraljeva? Ja. Da im koje su tablice. Evo vidi. Smrznuće se čovječe. Neću more. Reci mi šta se dešava? Zeno 10 minuta. A jel možemo mi sa motorima da prođemo možda? Ne znam, možda stanje da prođemo. Ja, brzo. Da probamo, a? Šta si desilo? Po novi nisam te čuo. Pa radovi, verovat. Hoću li ja prvi ili ti? Ja, boga mi. Ti si malo prije, sad moram ja. E, reci mu. Sad samo što smo stali ovde na prelaz, crnogorski. Ti ide, dokle si? Zaman ćemo isto vreme, evo sam gore na tunelu u Sancu, Ribrić. E pa dobro, super. Komšo, pa šta je s tobom? Evo. Kako ide? Joj, pakovaj lom i vodi me negde u kafanu pod hitno. Ajde. Ladno, smrzli smo se, znači. E, zatvori ti vrata, da ne roku tu ćošak, a? Dobro, nego da zatvorimo gorivo. Dobro. I reci mi samo gde su ti ovi bre Uroše? Eno su španjci. Španeri. Eno su. Joj, komšo. Vi bi se na teo smrzli, znači najbolje. Meni je ladno da ću... Hvala gospodu Bogu da se ovo pokvari. Hvala je samo kasa fali za jedno lice prekoj. Nema veze. A nema nas mnogo. Evo je čudice, gde ste? Stižemo. On ne radi nešto dve nedelje, samo da se oporavi. Mora da ide u neku banju nešto, ne znam šta će. Ima samo da leži i da gleda u plafone. Pita sam sebe šta mi ovo trebalo je. Dobar provod bio, ej. Ne kvačilo je krivo za sve. Ne čujem muziku.
Dolazimo mi, ništa ti ne brini. Ajde, ba to.